Šta je ovo? To je najveći govno u istoriji novinarstva koje postoji ne u Srbiji, nego na svetu. A ovde piše Informer, nezavisne dnevne novine. Kako, najprodavanije u Srbiji. Ma idi, molim. Prvo, to je laž. Mora, znači, ovo mogu, evo, otvoreno, kažem, svakom čoveku ko veruje ovim novinama. Znači, neko kupuje i ko čita jer su najjeftinije, s razlogom, naravno. Znači, svako ko veruje ovoj novini je potpuni degenerik, jednako kao i čovek koji pravi ovu novinu, Dragan Ivo Čičević. Čekaj, stani. Najveće govno koje je svet vidio. Stani, ali evo, malo pre si... Poznam kao u Sranku, Tomo Nadimak. Malo pre si... Nemoj tako, prema Vučku, bre. Ne, ne, on je u Sranku, Tomo Nadimak. Šta ti kao ne znaš ga zove u Sranku? Ko, koga zove u Sranku? Svi ga zove u Sranku. Svi iz posla ga zovem, pa šta misliš zašto? Ma, slabo... Ko se zove u Sranku? Slab život. Ne, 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 baš, baš je u Sranku. Pazi, evo vidiš, ali on ti je ošinuo po ovim lažnim novinama. Nuns, samo ti kažem, Nuns i cela ta ekipa i Dragan Jevo Čičević su društvo iz iste kafane, samo sede za različitim stolovima i naručuju različite pesme. Evo ti ga, brate Vučićević, jasno mu se vidi oreol iznad glave. Ma, vidi. Ti si samo ljubomoran, samo što on pravi nezavisne novine. Što bih ja bio ljubomoran? On je, ja sam jednom to napisao negde i to je tako je negde i započeo sukob između. On je jedini pas na svetu koji radi je liže gazdina muda nego svoje. Obično psi vole da ližu svoje jaje. A ovaj pas voli da liže gazdina jaja više nego išta na ovom svetu. Pa Ivanović, da si tako... Čekaj, stani bre čoveče. Stani, stani čoveče, kako tako pričaš čoveče. On je ovaj, jako, jako blizak Vučiću. Neku misliju. Zna premijer šta ja mislim o Vučićeviću. To a šta on misli o Vučićeviću, lebat? Šta premijer misli o Vučićeviću? Šta misliš? U duševje što ima takvog psa koji voli da liže?